Kako uživa, objasnila nam je Rada Manojlović. Ja uživam dok ne radim ništa, dok nemam nijednu obavezu i dok popularno rečeno blame. Znači, baš stvarno blame i kradem Bogu dane. Kakav tip muškarca ti se dopada? Je li imaš to definisano i... Pa imam definisano tip muškarca kao što je Milan. Kao on? Pa to ne postoji ništa. Iznad tome to je nešto. Volim komplimente, volim da mi neko kaže da sam lepa, da sam lepa, da lepo izgledam. Volim da skupim velike pare i da znam gde mi je to. Naprimjer, da kupim auto i znam tu su mi pare. Znači, što da dam nekome 100 evra ako mogu da dam 2-3 hiljade dinara za to? Da. Ne pogađa me, volim kad mi stave najveću sliku od svih tamo u modnom žiriju. Ja jesam mršava, ali zaista imam problema sa celulitom kao i sve žene. I možda ne znam šta bih htjela da kažem, u stvari znam ja šta bih htjela da kažem, ali prosto možda to nije za medije.